U dnevniku i priča posvećena damama. Novopazarska teretana Maxell Energy Gym od danas ima i zaseban dio u kojem će vježbati isključivo pripadnice ljepšeg spola. Dame mogu da računaju i na stručnu pomoć instruktorke Anđele Stevović-Nikolić. Novopazarke u kompleksu Jezero sada mogu da vežbaju u moderno opremljenoj teretani. Maxell Energy Gym je prva teretana u gradu u kojoj će ženska populacija zasebno moći da upražnjava treninge od jutra do mraka. Termini će biti organizovani, znači, zavisno od želje samih klijenata, tako da se radujemo da možemo da primimo, da kažemo, samo dame u ovom gradu i da će im biti ovde lepo i pre svega da će dobiti neku stručnu pomoć od Stanemas. Možemo da kažemo da su najsavremenije sprave u teretani, dakle postoji taj deo za kardio vežbanje, postoji deo za težine, zavisno od toga naravno da li će neko trenirati sa manjim ili većim težinama, tako da mislim da je onako baš pravi pogodak i sada nam je potrebno da malo posle ovih praznika i svega što nas je čekalo iza skinemo kilograme, a ujedno vežbamo i izgledamo lepo. Koliko su naše sugrađanke posvećene vežbanju i svom telu? Ja mislim da je interesovanje za teretane generalno sve veće i veće, što se negde, što je jako pohvalno s obzirom da sve više ulažemo u naše zdravlje i fizičko, a i mentalno, a i vrlo dobro znamo da je teretana dobra kako za fizičko, tako i za psihičko stanje čoveka, tako da mislim da je ovo otprilike nešto što je bilo potrebno pazaru, da bi samo dame, pogotovo za žene koje su, da kažemo, pokrivene i kojima je potreban prostor, mogu ovde slobodno da dođu i da vežbaju.